stotina hiljada pečeta u pasoš, balan. Meni sada kad idem na granicu udaraju mi pečet na rame. Nema džez, start. Ma je res, daj, poguraj na listi jebote, znanje. Daj, fikni makar jedan pištolj. Ja, brate, slušaj. On ako se to uključio i na ovo misli sokulja, prdulja, pička, materno, ovo ono, da vara onu djecu i ono, pa lako je djete, zarez, djete nije munafik. Šta je? Ja tamo skroz to, samo gledalce. Šta je sa ovim hudom, sto ljudi ga samo gleda. Majke moje, brate moje. Evo se reći. Ko zove? Koga? Zove Huda nekoga. Zovi Huda, sine, zovi jemo ti svoju sestru. Jebamo ljudi komentari. Jebamo sve na hrpu. Budala kuće, on budala se sa mnom svađati, onda bace sami sebe, ono, on i onaj žvaljo, kako mi ima, onaj šejk od Bosne, kakav je ono šejk, ono isto miš, kad viri iz kvadre i hoće da pretrši avliju, a ne smi, znaš. Evo on je to. A, kako imam ime? Koliko ti ljudi imaš u live-u sad? Ima 2100. Što ne imala stika, ako ljudi je li omogući? Što? Jel'o inače jebem sve njegov. Piše 2,1k. Ljudi, ima liko da krene da pobjedimo 2000 ljudi? Ne dam ja njima da on bacaju, sine. Bacali bi oni da imaju moju sanele, nemaju sirotani. A gledaj sad kad pustim ručnu. Sanele, ajde. Ne, nema zobi sanele. Sanele. Reci hudi neki ide kod patka. Reci hudi neki ide kod patka. Moj huda, moj huda. Ona mogu produžiti ljubav. Jeboti, ti sebi krivi bezobrazo na meni, jeboti, sve svoje bezobrazno. Ovo, ono sve to govore, jeboti, sve svoje bezobrazno. A sad oni, jeboti. Sad oni igra do ujutru, sada. A? Sad oni igraju do ujutru. Ma nek igraju, nek jebu, ma nek jebu sebe, znaš, oni, brate, mati, reto. Znaš, ti trebaš pitati. Sanele, slušaj, trebaš i pitat, tamo pitaj te svoje ljude u lajvu, da i pitaš ti smiju njih dvojca igrat proti mene i tebe, da ih raznesemo, jaj ti. I nazvaću ja njega na telefon, nema smije, mora igrat. Sad naroda pita tamo da piše.